Naš jezik je pretrpeo brojne utice iz nemačkog, turskog, latinskog i drugih jezika. Čak se i u rečnicima kao poreklo velikog broja reči pojavljuju razni jezici, objašnjava Alanović. To nam govori da je uticaja bilo i ranije, samo nije bilo toliko intenzivno. A sve te jezike danas je smenio engleski. I ono što je još važnije, to se ne dešava samo našem jeziku, našim govornicima, nego i svim drugim govornicima, i Nemcima, i Francuzima, i svi oni imaju praktično iste muke kako da sačuvaju svoj jezik od, da kažemo, najezde anglicizama. Sada je mnogo direktniji uticaj engleskog na naš, ali i na sve druge jezike, nego što je to bilo nekada, kaže lingvista i navodi da svi mi na neki način govorimo ili čitamo engleski jezik. Mnogi tehnički uređaji izgovaraju se na engleskom i sve su to uzroci zbog kojih imamo osjećaj da svakim danom pristižu nove reči sa nekim novim pojmovima. Mi ipak moramo biti svesni da nove reči nužno ulaze u jezik. Kako one ulaze? Pa nekad one ulaze tako što ih mi pravimo na licu mesta od domaćeg jezičkog materijala, a s druge strane tako što uzimamo već gotove reči formirane u nekim drugim jezicima. Ono što je naša domaća tradicija jeste da smo mi nekako skloni da volimo drugo i da ga preuzmemo, blago preoblikujemo i tako dalje, što ne mora biti nužno loše. Potrebno je samo da znamo šta određena reč znači, u kom kontekstu možemo da ih koristimo i u kojoj prilici, kaže lingvista. Načelna preporuka je da ako možemo da upotrebimo domaću reč, onda to treba i da učinimo, a ne da je zamenjujemo nekom stranom reči. Nije greh ne poznavati, čini mi se, pravila, već je greh ignorisati pravila, a pretpostavljam da ima svakako i onih koji se sa nekim pravopisnim rešenjima ne slažu. Međutim, ja mislim da je ipak važnije poštovati aktuelnu pravopisnu normu. Nama je potrebna neka vrsta dijaloga između stručnjaka i korisnika, kako bi se možda neka pravopisna rešenja i promenila. A kada je reč o akcentima, Alanović zaključuje da je potrebna određena vrsta revizije normi u ovoj oblasti.